Pevačica Viki Miljković važi za ženu koja poštuje veru i tradiciju. Redovno posti pred velike praznike, a sa nama je podelila kako se Božić proslavlja u njenom domu. To je nešto čemu se, ja mislim, svi radujemo, pripremamo se, imamo svoje tradicionalne običaje koje ne menjamo. I baš zato što je to ta tradicija koju ja jako volim i to sam uspela da prenesem i na Andreja, već jako se radujem u svemu tome. Violeta ističe da je ponosna na činjenicu što je ove vrednosti uspela da prenese i na sina Andreja. Pa je tako on već godinama deo hora u hramu Svetog Save, gde redovno pomaže sveštenicima i učestvuje u liturgiji. Svake godine od kad je, ja mislim, od svoje treće, četvrte godine. Kako ste usadili u njega tu ljubav? Pa mislim da je to jedna divna stvar i da svi roditelji bi trebali što više deci da pričaju o tome, da ih polako uvodimo na neke prave vrednosti, da ih uvodimo u veru, da poštujemo i svoju i tuđu. I tako se razvija ljubav, tako se razvija ljubav, tako se razvija taj neki osjećaj kod dece, da pomažu jedni drugima, da budu saosećeni, da imaju emocije, da veruju i da grade svoj stav. Znači, deca i prilikom posta na neki način nauče da se odreknu nečega, da znaju da se odreknu zarad vere, šta može da uzme, šta ne može da uzme. Sutradan kad izađe na ulicu, znači šta sme da uradi, a šta ne sme da uradi. Tako da to je jedna jako lepa stvar i mislim da bi svi trebali deca od malena da ovako uvode, postepeno. Ona je glavna domaćica u njihovom domu, pa nam je za kraj otkrila šta je ono bez čega ne može da prođe ni jedna praznična trpeza. Jesam i badnje večer je uvek posno, jedemo na podu, priprema se tradicionalno posni pasulj prevranac, mesimo ovu pogaču česnicu sa par unutra, pa se onda svi pokućemo ko će da pronaći paru. Na trpezi se nalazi što više različitih jela, posnih naravno, znači to je, kažem, kad je badnje večer u pitanju od suvih, da kažemo, sumog voća, košpičastih onih, znači, vade mora, kikiriki, sve živo što možemo da prikupimo i što je tradicionalno, što se poštuje. Kad se polomi pogača, uvek se ostavi jedna suva šljiva, jedna smokva, jedna urma, jedan orah i tako sve to ima svoje neko, da kažemo, simbolično značenje, šta je za zdravlje, šta je za napredak u kući, šta je za rod i za porod i tako. To su baš lepi, kažem, ti običaji. E, onda za Božić je mrsna trpeza, onda se spremaju i kolači, i sarme, i pečenje, supe. Krenemo, ja sam zakrila od bozadi, zato što najviše volim kolače, ali sve, baš onako, nešto posebno, baš nešto posebno. Kad god nam dolaze gosti ili kad smo u familijarnom tom okruženju, mi volimo da se skupimo i mi Južnjaci volimo puno da kuvamo. Ja volim da kuvam, volim da spremam, ali Božićna i Uskršnja trpeza imaju svoje tradicionalne načine na koji se priprema jelo i šta mora da se nađe na